Dobro jutro, dobar dan ili dobroveče, dragi gledalci, ja sam di... Šta pričam? Ja sam DJ... Dobro jutro, dobar dan ili dobroveče, dragi gledalci, ja sam DJ Šašovi Paša, bolje vas naša. Tema današnje epizode su izlasci. Hajde zajedno da pogledamo kako je naša TV ekipa pokušala da se dogovori gde će večeras na Blejevi. Ok, društvo, gde ćemo za vikend? Ja nemam para. Nisam ja pri parama, a ne cijel mi se sa gajbi. Ljudi, što smarate, pa moramo negde da idemo, ima super svirka u subotu. Ako džez može, bre. Stvarno, džez. Hoću da igram uz džez, ne mogu da igram. Meni se igra, ali šah. Ljudi, kod mene možemo da igramo Sony. Ma ne, moramo da idemo na svirku, ljudi. Zezanje, ludilo, rock. Ajde. Rok, sestra, stvarno, to više ni moja baba ne sluša, da imamo 21. veka. Ajmo u park, ponesemo gitare, možete da svirate šta god hoćete. Jazz. Te, bra, jazz se ne svira u parku, ali šah možeš da poneseš. Ljudi, hladno je za park. Meni je prazna gajba ovaj vikend, pravimo žurku. Po ceo dan blame na gajbi. To se ne priča, to se ne priča. On je kriv. Naravno. Jer on je izgubio. Tako je, ovaj film stregu. E, ljudi, ja znam jedno mesto koje je gajba, ali je kafić. I ima najviše ljudi. Koje mesto? Ne sam da reklamiram, snima RTS. Ja imam mnogo bolje mesto, kao krpca, to je sa kog ljudima i bolje. Koje mesto? Ne mogu da kažem, to je RTS. Ljudi, idemo, tamo je najbolje. Pa RTS snima. I zato je najlogičnije da pravimo žurku kod mene gajbi. Čujete, nije bipovano. Znači, ja mogu reklamiram svoju gajbu koliko hoću. Pravimo žurku kod mene. No, moram da čuvam kere za vikend. Znači, par. Ljudi, moje mesto pet friendly. I moje, ali malo više vole mačke. Ljudi, nađite sitere za životinje. Hajde da idemo da džuskamo, da pevamo, da se smijemo ljudima u šutki. Važi pa da i nas ubiju šutki. Šutci, šutki. I da nas ispalivaju pivom. Sestra, tebi će se ukočiti vrat od slajmovanja, zgubit ćeš glas od zdranja to večer. Obožavam ovo mesto. Hajde! Imaš i ovo. Evo ti ovo. Tu će, da. Ali imam samo 18 godina, kada ako ne sad? Jazz bih slušao. Možeš kod mene slušaš jazz koliko hoćeš. Ali posle moramo da čistimo tvoju gajbu, tako da ne. Okej, okay, sad ćete doći. Okej. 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 Ja ću da izađem iz kadra. I ja ću da izađem iz kadra. Ja sam već izašao. Šta, sad ja treba da izađem? Jazz, ja ću da ostanem. Naš današnji gost je super šizik, metafizik, DJ, absolvent sociologije i direktor... Sreće, sreće. Gospodin Nemanja Marinković. Današnji gost je super šizik, metafizik, DJ, absolvent sociologije i direktor Centra za marginu, gospodin Nemanja Marinović. Nemanja, dobrodošao u Promaju. Organizuje žurku danas 13, sutra 30. Koji je koncept te žurke? Šta se tu dešava i kakav je to spoj? Da, da sam znao da će biti ova najava, malo bih se obukao u skladu sa žurkom, ono je ovako klasično. Žurka je zapravo nastala, odnosno moja ideja žurke je bila na nekim više sociološkoj analizi domaće muzike, odnosno mi sad imamo neka dva trenda gde sa jedne strane su žurke sve moderna muzika, i DJ, fazon, jala i buba,
dok su druge strane ekstremno popularne nostalgične žurke koje nas vraćaju 90. 2000. i tako dalje. Žurka zapravo treba da napravi spoj svega što je bilo u posljednjih 30 godina i da napravi tu neku, mi kažemo, roller coaster atmosferu gde je apsolutno sve moguće i gde se može bilo šta pustiti u bilo kom trenutku i da to i dalje bude cool. Da prosto nema tih podela. A šta je to tačno mainstream i kako nešto postaje mainstream, odnosno popularno? Pa, mainstream bi zapravo trebalo da bude nešto što je uniforma, odnosno neka monokulturna praksa, rekli bi sociolozi. Znači, nešto što je uniformno i što ima određeni šablon, kao recimo hollywoodski filmovi ili kao evrovizijska muzika koja ima tačno šablon kako se pravi pesma za Euroviziju. Tako da sve što je mainstream bi zapravo trebalo ima određeni šablon, a postaje popularno prosto kada ga taj jedan dovoljno veliki broj ljudi prihvati kao nešto što će biti njihova dominantna kultura. Hvala ti puno, sad si mi ekstremno pomogao za najavu za sledeći prilog, pošto je nisam imao. Pričat ćemo o šablonima i o ponavljanju u muzici, odnosno jedna naša koleginica smatra da je zbog tog ponavljanja danas muzika lošija nego ranije. Pa ako se slažeš da pogledam. Jedan od glavnih razloga zašto je pop muziku lepše slušati je zato što je lakše slušati. Pored jednostavnog ritma, melodije, glavna odlika pop muzike zbog koje je više popularna od klasike jeste ponavljanje. Sada bi me pop muzičari pitali, ali zar nije ostinato tu u klasici i o toj figura koja označava ponavljanje jedne te iste muzičke fraze u nedogled, bla bla bla. Ali, ostinato u klasici čini samo mali deo celog dela, dok pop danas ima sve više i više ponavljanja i ponekad nam se čini da je cela pesma ista od početka do kraja. Zašto se to dešava? Pratite me i saznajte. Colin Morris je kanadski analitičar koji je uspeo da napravi graf i učestalosti ponavljanja tekstova u pop pesmama zadnjih 70 godina. A pošto isti tekst obično prati ista melodija, onda to možemo primijeniti i na muziku. Naravno, primijetio je da su pesme sve repetitivnije. Kako je to saznao? Pa, vrlo lako. To što klasičar priča je apsolutno besmisleno. Pa zapitajte se, da li stvarno ima smisla da je neko sedeo i brojao svaki ton i svaku reč u nedogled da bi dokazao da ima više ponavljanja ili... Neka je tamo, nek se malo kulturno uzdiže. Dobro je pitanje postavila. Kako je tačno Colin izbrojao sva ta ponavljanja? Prva metoda je metoda kompresije. Colin bi uzeo tekst pesme i u programu za kompresiju bi eliminisao sva ponavljanja u toj pesmi, smanjujući memoriju koja je potrebna za njeno skladištenje. Jedna pesma se smanjila čak 98%. Round the world of Daft Punk. Drugi metod koji je koristio je zapravo prvo našao primjenu u mapiranju ljudskog gena. Napravio bi tablicu i ceo tekst pesme stavio bi na horizontalu i na vertikalu. I tamo gde bi se reči poklopile, tačnije gde su reči bile iste, kockica bi se upalila. I sada pomislite, pa da, dobro, sve ispunu i divne, jedinstvene pahuljice, međutim, kada uporedite pahuljicu Lady Gaga i pahuljicu ljudskih gena, pa možete da vidite kolika je zapravo kompleksnost pop pesama danas. To je sve možda tačno, ali to što ima toliko ponavljanja ne znači da nema umetničku vrednost. Pa i vi klasičari imate Bolera od Ravela, koji je bukvalno samo ponavljanje jednog te istog motiva kroz celo delo. I vi to zovete nekim savršenim, veličanstvenim umetničkim delom. I ti ćeš onda meni da dođeš da pričaš kako moja pop muzika koja se isto toliko ponavlja nije toliko dobra. Nemaj pojma! Hvatila je ta tvoja muzika zaostala i da više sve manji manji ljudi sluša. Ajde, ostavite nas u miru i pustite nas da pravimo našu muziku, a ti pravite svoju i mi budućnost. Stvarno mi trebalo da radimo. Tako je! Psiholozi su još pre shvatili da mozak voli ponavljanje i industrija je to iskoristila. Nabijala je sve više i više ponavljanja u pesme, jako retko je to bilo zbog umetničke vrednosti. Većinom je to samo da bi se ljudi navukli na njih i da bi ih podsvest naterala da još što više slušaju, samo da bi prodali što više albuma, a nije baš najlepši osjećaj kada znaš da neko pokušava da te hipnotiše da bi mu dao novac. Nastavi da slušaš i da voliš pop, ali... ipak obrati malo više pažnje na umetničku vrednost dela.
pored toga što si DJ, rekao sam i da si direktor centra za marginu. Hoćeš da malo pojasniš šta je centar za marginu i čime se tačno bavite tu? Centar za marginu je nevladina organizacija koja u fokusu ima borbu za ljudska prava, odnosno građanska prava svih građana Republike Srbije. Ono što smo mi najviše čime smo se bavili su međunarodne konferencije o ljudskim pravima koje smo organizovali i škola medijske pismenosti zajedno sa magazinom koji se zove isto kao i vaša emisija Igrom slučaja. To je nešto po čemu smo nekako najprepoznatljivi, odnosno zašto? Što se najviše veže uz Centar za marginu. Vodi na neko plesno veče. Jel skapirala da sam se zezao? Ja ne znam da plešem! Vidi ovako, brate, treba da izađem na dejt sa devojkom, ne znam da igram, mislim da ona zna, ne znam, pomagaj, brate. Sutra izlazim sa dečkom na dejt i moramo da plešemo, a ja uopšte ne znam ni jedan ples, hoćeš da me naučiš nešto? E, pa mislim da bi bio najbolji engleski valcer. Pa pazi, nije ništa strašno, ja mislim da možeš lako da naučiš ako hoćeš, samo treba se posvetiš tome, ako treba ponoviš 100 puta, 100 puta, 200 puta, 200 puta, nakon 200 puta, verujem da ćeš već naučiti. Devojka stavi ruku na partnerovo rame, a druga ruka se uhvatite i onda možete tako lakše da se smuvate. Što misliš, zašto treba baš salsu da izaberem? Mislim da sama salsa dosta pomaže u međuljudskim odnosima, da se ljudi upoznaju, što je danas jako bitno, jer komunikacija nam je onako malo na malo nekom nižem nivou, barem što se tiče muško-ženskih odnosa. Hoćeš da ti pričam malo o salsi, čisto da imaš nešto da pričaš sa njom, ako misliš da će to biti bitno. Ajde! To je uvijek bitno, devojke vole da znaju malo nešto o plesu, jel' tako? A još ovako znaš o engleskom valceru, kad je on uopšte nastao? Pa, engleski valcer je nastao početkom 1922. godine i nastao je iz plesa bečkog valcera. Recimo da je preteča neke te same salse son. Son je, ako znaš možda onu pensu, ono Guantanamera. Si čuo? Da, zapravo. E, to je son. E, iz samog sona je nastala salsa koja ima taj neki brži ritam i malo je, eto, egzotičnija, da se tako kaže. To je kao malo sporija varijanta valcera i igra se u držanju, samo što je sportsko držanje malo drugačije nego ovako za izlazak i to. Sama kubanska salsa se igra u krugu, odnosno kružna rotacija. Postoji linijska sama salsa. Imamo LA salsu, New York, Puerto Rico. Postoje različiti stilovi. Koliko ti dugo uopšte plešeš? Pa ja plešem, to je bilo još od vrtića. Mi smo tamo imali nekog instruktora i on me tamo držao ples, ali to je kao bio neki ples, to su bile one kao patkice i kazačok. Samu salsu držim već 7-8 godina. Da sam instruktor, a igram preko 10 godina. Ti si u poslednje dva meseca bio na 3 svetska takmičenja. Pa da, bio sam na 3 svetska prvenstva, prvo u Rumuniji, pa u Istanbulu i posle u Rigi. Prvo u Rumuniji je bila kombinacija, to su latino i standardni plesovi zajedno. U ovom Istanbulu je bio latino i u Rigi je bio standard. Takmičenja su uglavnom u tom nekom kolektivnom plesu, odnosno igra se u ruedi, ruede je točak na španskom i kroz taj točak se smenjuju parovi i prave se određene formacije, osoba igra dakle sa svakom osobom u toj ruedi. A gde ja mogu sve da igram taj engleski valcer? Pa engleski valcer možeš da igraš na primjer u nekom kafiću, ali tipa kad puste neku sporiju muziku i to. Znači igra se u sporiju muziku? Igra se u sporiju muziku, da. Naprimjer stiskavac, ako znaš šta je. Znam. Recimo ja nekim čudom naučim da igram salsu, odlučim devojku da izvedem negde. Da li ima kod nas mjesta gde bi mi mogli to da plešemo? Ima i to danas ima svako veče, bukvalno plesno veče, što je dobro, što uopšte nije loše. Svako veče se može naći negde mjesto za izlazak. S obzirom da važi ono nepisano pravilo da uglavnom devojčice treniraju plesove, kako je tvoje okruženje gleda na to što si dečaka plešeš?
Pa ti kad kažeš ples, zavisi na šta misliš. Oni svi uvek pomisle balet i to, i onda kao ne deluje muževna i tako nešto. Gledaj, prve, ima više devojaka, to stoji, naravno. Ples je i uvek se nekako vezuje za žensku osobu. Ali ti kao momak, ako naučiš da pleše, to će biti samo plus. Kad im kažeš, na primjer, da si u reprezentaciji, da ideš na svetska prvenstva, da obilaziš svet i da su uvek dobre ribe pored tebe, onda oni to gledaju malo drugačije. Taj ples ti pomogne da tu neke granice, tu neku barijeru, ta neka barijera koja postoji između ljudi, prosto pređeš preko toga, pozoveš nekog da plešete, ta osoba naravno prihvati takav je bon ton i na kraju to ispane super. A da li važi ono da su parovi, plesni parovi na, kažem, bini zapravo zajedno i van, u privatnom životu? Pa ne, to naravno ne mora da znači, ali sada zavisi ti ako s nekim igraš to ovi stariji 20 godina, uvek može da postoji nešto između njih, više od drugarstva samo, ali meni moja partnerka kao sestra, tako da... Ples treba tu da spoji ljudi, a ne da ih razdvoji. Dakle, ples je tu da prvenstveno upoznaš ljude na neki drugi način koji inače ne bi mogao da upoznaš u nekom svakodnevnom životu. I čekaj, koliko je bitno razumevanje sa partnerom, odnosno partnerkom? Pa, jeste bitno, ali i nije toliko bitno. Ako se ode na žurku i prosto možeš da igraš sa, na plesno veče, da ne, eto, ne kažem žurka, možeš prosto da igraš sa osobom koju si sreo prvi put u životu i da igrate odlično. Nemoj da je sreće, mislim da će devojka biti ljubomorna. Neće biti. Pazi, šta je ljubomora? A da li se u engleskom valceru stalno menjaju partneri kao recimo u salsi ili kada ga zgrabim onda je on moj? Pa ne, kada ga zgrabiš tvoje. U salsi, na primjer, da, mogu da se menjaju na žurkama partneri, ali engleski valcer kad uzmeš jednog dečaka, igraš s njim i to je to. I, jesi li spreman za ples? Na koji ples misliš? Na valcer. Ja sam zglob povredio, ja ne mogu, ja moram da odem, ja sam zglob povredio, ja idem i vidimo se. Mila. Paš. Šta ćeš ovde? Došla sam da se iskupim. Za šta? Što nisam snimila prilog. Koji prilog? Prilog o drogama. Pa sve je krenulo tako što je meni bilo jako interesantno to što su droge ilegalne po zakonu. Ali se konstantno spominje u muzici, to veoma eksplicitno i veoma pozitivno. I onda sam uradila jednu anketu među svojim vršnjacima, gde sam ih između ostalog pitala kako oni smatraju da je droga predstavljena u popularnim medijima, kako u ozbiljnim ili tradicionalnim medijima, da li oni misle da ta predstava dobra, da li oni misle da to treba da se menja. I većina njih je rekla da smatraju da je droga u popularnim medijima, dakle muzika, filmovi, serije, predstavljena u pozitivnom svetlu. A da se u tradicionalnim medijima čak malo i preteruje i da se, na primjer, neke slabije droge kao što je marihuana predstavljaju mnogo opasnije nego što jesu. I onda nisam znala kako to da upakujem za RTS. I Nemanja, ti se baviš između ostalog tim tabu temama u časopisu Promaja koje si malo pre pomenuo. Tako da šta ti misliš, da li treba pričati o tome danas? Mislim da generalno treba zato što time što ćemo prosto negirati da problem postoji ga nećemo rešiti. I bitno je da on postoji u javnom diskursu, u javnom prostoru, ali je isto tako važno da se ne pravi ta moralna panika i da se sada rade naslovne strane kako marihuana ubija i kako će sad svako koji je ikada prošao pored marihuane, ne znam, umisliti da može da leti. Prosto, bitno je da se poštuju neki elementarni standardi profesije i da se na to izveštava na jedan objektivan i na kraju krajeva profesionalan etički način. Kada pričamo o odgovornosti, da li sami recipijenti te muzike imaju neku odgovornost? Teško je reći odgovornost, ali recimo mislim da konzumenti popularne kulture, i to je ono što je i suština medijske pismenosti, treba da znaju na koji način će tumačiti određene sadržaje. Recimo kada sam pomenuo rap kulturu, ja ne smatram da oni promovišu recimo kriminal i narkotike. Rap kultura je kultura koja je na primjer nastala sa takozvanog asfalta, oni opisuju svoj život. I mi kada slušamo tu muziku, to moramo da shvatimo u tom kontekstu u kojim okolnostima ta muzika nastaje i na koji način je ti ljudi prave. Slična stvar je generalno sa muzičarima koji imaju konkretne političke poruke, kao što recimo sa ICMC koji konstantno pogrešno tumače svi ljudi, otprilike od onog što je ona zapravo želela da kaže.
I sa te strane imamo odgovornost da prosto razvijemo taj kritički odnos, kao prosto ne primamo sve kao zdravo za gotovo. Mislim da smo se ipak previše udaljili od naše teme izlazaka, tako da hajde da se vratimo na onu lepšu stranu priče, kako mladi kada žele da love ženke. Na pola sam se izgubio. Da pogledamo jedan prilog o parfemima. Ovo je Nikola. On voli da miriše sveže i čisto, kao proletnja rosa u svitanje ili morska so nošena letnjim povetarcem s Jadrana. Nikola želi da svaka devojka kada je zaplahne njegov miris pomisli: OMG, kakvo osveženje od lika. Ovo je Lazar. Njegov mirisni ukus je nešto drugačiji, slađi. Vanilozno-čokoladne note ili pak zrno kardamoma, čilibara ili kakve druge reči nepoznatog značenja. Lazar želi da bude opojan. Naši junaci večeras izlaze na sastanak. Nikola je konačno skupio hrabrost i pitao Katarinu da odu da gledaju Jokera u bioskopu dok se još prikazuje. Međutim, pošto se ova emisija emituje u vremenu kada je Joker u bioskopu davna prošlost, Nikola i Katarina dogovorili su se da odu na piće. Konačno mogu da koristim parfem koji mi je tetka kupila. U pitanju je parfem koji u proteklih nekoliko godina postiže neverovatan uspeh u asistiranju mužjacima prilikom muvanja ženki. Lazar je pak Lidiju pozvao na svirku. Ona je pristala, ali on nije siguran da li je u pitanju friend zona ili pravi dejt. Kako ne bi ostao u nedoumici, odlučio da upotrebi svoje tajno oružje. Ovo je razbijač granice friend zone. Ovaj slatkasti parfem gustog mirisa jednostavno radi posao zavođenja umjesto mužjaka. A sada da vidimo kako će se mirisi pokazati u poduhvatu zavođenja. Nikola i Lazar kreću u pohod. Nikoli su danas šanse drastično smanjene. Katarina ima zapušen nos, što znači da postoji velika mogućnost da neće moći da oseti miris njegovog zanosno svežeg parfema. Ipak, možda nisu sve lađe potonule za Johnny-a, ali prvo da proverimo smeška li se sreća barem Lazar. Mesto susreta koje je Lidija odredila nalazi se predaleko od Lazareve kuće da bi do tamo išao peški. Lazar zna da njegovom parfemu neće biti lako da preživi autobus, ali nažalost sve je pare dao na parfem, pa nema za taksi. Međutim, autobusa nema, a nema ni vremena. Lazar kasni na sastanak, te nema izbora nego da krene da trči ka svom odredištu. A trčanje je jedan od najčešćih uzročnika znoja. Znoja. I Nikola se izgleda preznojava jer shvata da će Katarina ostati potpuno neupućena u lepotu i privlačnost njegovog parfema. U panici, Nikola počinje da pribegava drugim vidovima privlačenja Katarinine pažnje. U životinskom svetu mirisi imaju značajniju ulogu u komunikaciji i od mimike i zvukova. Za to su najzaslužniji mirisni molekuli feromoni. A da li su jednako bitni i za ljude, još uvek nije utvrđeno. Možda ćemo uskoro saznati. Izgleda međutim da je Katarininu pažnju umjesto Nikole privukla njena bešika. Lazara i dalje nema i dok on u agoniji pokušava da ne zakasni na sastanak, možemo vidjeti da Lidija i ne mari previše što njega nema. Po odsustvu znakova histerije i anksioznosti u njenom ponašanju, možemo vidjeti da je ona tipičan primjer ženke koja čeka mužjaka koga smatra samo prijateljem. Obratite pažnju na to kako Katarina momentalno poseže za maramicom na kojoj je Nikola ostavio svoj miris. Ima li veličanstvenijeg dokaza o svemoći mirisa? Otpušio mi se nos od ovog mirisa. Nalik na jutarnju rosu.
ili na morsku son nošenu letnjim pavetarcem s Jadrana. Koliko osvežavajuće. Premda je danas sve više onih koji sumnjaju u Darwinovu teoriju, ovakvi prizori prirodne selekcije na delu malo koga mogu ostaviti ravnodušnim. Lazar, osjetivši da drugi mužjak preti zavođenjem njegove mete, pribegava svom tajnom oružju, mirisu. Čokoladno-vanilozni tonovi, ili pak zrno čilibara ili kardamona, ili neke druge reči nepoznatog značenja. Opijena sam, Lazare. Kada na ulici naiđemo na nekog prolaznika sa dobro poznatim parfemom, često nas podsjeti na neke ljude, sećanje ili vremena iz prošlosti. To je zbog anatomije našeg mozga. Naime, sve uspomene koje imamo u najčešćoj su vezi sa mirisom. Tako da su uspomene probuđene mirisom uglavnom najživlje. I tako su Lazar i Nikola uspeli u svojim pohodima na ženke, zahvaljujući mirisima. Pravilno upotrebljenim mirisima. Radiš i na časopisu koji se zove Alten Promaja. Pa sam htio da te pitam zašto to ime? Kao, vi ste stariji od nas, pa rekao, ajde poredimo. Zašto Promaja? Pa Promaja je došla od ideje da je Promaja nešto što je najveći neprijatelj našeg naroda. Evo, danas je baš izašla vest o tome kako je zazidan ceo ulaz u rektorat ili dekanat filozofskog u Nišu, zato što je sekretaricama, kako je to dekanka objasnila, smetala Promaja. Prosto, Promaja je nešto što konstantno smeta, a mi se bavimo temama koje smetaju. Mislim da je to što se tiče današnje epizode. Hvala vam što ste bili danas tu uz nas. Vidimo se sledeće nedelje, isto vreme, isto mesto. Moje ime je Aleksandar Pašalić i do sledećeg viđenja. Pozdrav! Sad moram da ti postavim jedno jako nezahvalno pitanje, tipa jaj ili kokoška. Jedan, dva, tri. Moja greška. Gospodo, saberite. Znam šta hoću da pitam, samo ne znam kako to da pitam. Pitam ovo kao neko ko nikada nije bio na žurci. Danas se mladi jako često upoznaju na tim žurkama i kao što vidimo... Ajde, smo... nekako motorac neki. Pa ne znam. Prvo mladi. Pa mladi. Na tim žurkama, kao... Ja ne idem na žurke.